Rekla da je ovo pismo koje je poslao gospodin Kurti vrhunac licemerja i cinizma i zaista otvorena laž. Mislim, i to zna svako ko bilo šta zna o situaciji na Kosovu i Metohiji. Dakle, naši manastiri su tamo pod stalnim okom pripadnika KFOR-a, posebno mislim na manastir Visoki Dečani, to ne može da se kaže da je situacija u kojoj njima nije ugrožena bezbednost. Rekla bih takođe da je ovo jasan pokazatelj da se stalni pritisci na monaštvo i na Srpsku pravoslavnu crkvu na Kosovu i Metohiji nastavljaju.